poštovani građani i građanke Srbije. Danas stojim ovde pred vama jer želim da vam predstavim ciljeve vlade Srbije u narednom periodu. Sada je trenutak da odemo korak dalje i naše društvo, državu i privredu prevedemo u 21. vek, koji je obeležen digitalizacijom. I kada sam pričala o digitalizaciji i kada su se mnogi smejali i sa nevericom slušali o tome, pričala sam o tome da mi to već imamo. Jačanjem informatičkih programa i kapaciteta u školama osposobljavamo generacije u Srbiji za vreme u kome živimo i pripremamo ih za budućnost. Za održivu ekonomsku stabilnost i privredni rast u godinama pred nama ključan je nastavak restrukturiranja privrede, posebno javnog sektora, dalje unapređenje poslovnog okruženja, kao i održavanje političke stabilnosti i dalje približavanje Evropskoj uniji. Više od 10 godina, dva najveća i najznačajnija muzeja stoje zatvorena. To su Narodni muzej i Muzej savremene umetnosti. Daću sve od sebe, zajedno sa svojim timom, da u mandatu ove vlade ova dva kapitalna projekta od neprocenljive važnosti budu konačno završeni. Fokus će biti na jačanju međunarodnog položaja i ugleda Republike Srbije, na intenziviranju bilateralnog dijaloga i saradnje sa zemljama širom sveta. U tim naporima očekujem veliku podršku predsednika Republike Srbije, imajući u vidu njegova ustavna ovlašćenja, a pre svega na osnovu državničkog iskustva i ugleda koji uživa u svetu. Najveći izazov za nas je da javni službenici budu efikasni i fokusirani na građane. Prioritet vlade u narednom periodu su efikasnije i jeftinije usluge građanima. Ulazimo u dinamičan proces digitalizacije, modernizacije, intenzivnog obrazovanja i rada, proces brzog rasta, novih prilika, značajno većeg životnog standarda i sveukupno boljeg života svih građana i građanki Srbije. Srbija će ovog puta svoju šansu iskoristiti. Živela Srbija, hvala vam puno.